U kabinetu predsednika opštine održan je sastanak Saveta za bezbednost saobraćaja. Jedna od prioritetnih tema sastanka je vezana za ispravnost signalizacije poljoprivrednih mašina i biciklista. Tim povodom će saobraćajna policija, a policijske stanice Opovo sprovesti akciju kontrole opreme koja će se u prvoj fazi svoditi na opominjanje bez kaznenih mera. Predsednik opštine Miloš Markov uputio je apel učesnicima u saobraćaju da koriste svu propisanu signalizaciju. S obzirom da je u toku sezona skidanja useva i da je veliki intenzitet traktora u saobraćaju, pogotovo na regionalnom putu gde su i nešto veće brzine, međumesnim putevima, ovom prilikom želim da apelujem na njih, da vode računa o svetlosnoj signalizaciji, da koriste sve ono što je potrebno kako bi zaštitili sopstvenu bezbednost i bezbednost ostalih učesnika u saobraćaju. To nam je bila jedna od osnovnih tema današnjeg Saveta za bezbednost saobraćaja. Želeo bih da apelujem da biciklisti koji su takođe učesnici u saobraćaju, s obzirom na vremenski period koji nam predstoji i da je dan sve kraći, da je vidljivo sve manja, budu što oprezniji u saobraćaju kada učestvuju i da koriste svu propisanu signalizaciju kako bi zaštitili sopstvenu bezbednost, a i bezbednost drugih učesnika u saobraćaju. Takođe, komunalna inspekcija opštinske uprave Opovo izvršit će kontrolu svih raskrsnica kako bi se utvrdila preglednost. Nakon utvrđivanja aktualnog stanja, radnici javnog preduzeća Mladost Opovo će sprovesti uklanjanje vegetacije na raskrsnicama za koje se utvrdi da je to potrebno. Utvrđivanjem prioriteta koje će dati škole, komunalna inspekcija i policija uradit će se plan za 2021. godinu.